utakmice, na kraju 2-2 čini se da je Partizan mogao više na utakmice. Mislim da smo definitivno mogli više na osnovu toga što smo imali igrača više i na osnovu brojno iskorištenih šansi, mislim da je trebalo drugačije da se završi, ali eto, primili smo dva gola bukvalno iz dve kontre, neke druge još, ne smemo da dozvolimo sebi da primimo sa igračem više. Taj drugi gol posle moramo mi da jurimo treći, trebali smo da smirimo utakmicu i da privedemo kraju, ali dobro. Više za nauku, za sljedeći put. Da li su vas oni iznenadili sa nečim igri ili sve bilo? Pa nismo, sve to bilo u principu to što smo očekivali. Imali smo kažem dosta šansi, mislim da, dobro, imali smo igrače više, to moram da napomenem. U početku je bilo prvi 15 minuta dok se nismo malo navikli, dok se nismo malo ušli u to sve. Mislim da su oni u tom delu malo bolje snašli, ali posle toga kako je vreme odbicalo, mislim da smo mi sve bili bolji i bolji. Evo sad, težak raspored se nastavlja, sledeća utakmica, prvenstvena derbi, nešto o tom roku? Pa ne, nešto, vidjet ćemo, sad smo bili smo sve vreme okrenuti kao ovoj utakmici, nismo razmišljali o derbi, danas je ova utakmica gotova, sad se okrećemo kao derbi, analizirat ćemo, radit ćemo sve što možemo da dobijemo za derbi. I za kraj, samo tim se ponovo vratio, ponovo je pokazao karakter, eto na kraju je ta kontra presudila da bude 2-2, nešto je. Pa, znači, vratili smo se opet, mislim da tim pokazuje da nikad ne odustajemo, ali jednostavno fali nam to nečko da kada već dovedemo utakmicu na stranu na koju mi želimo da to tako i završimo.